Građani Niša imali su priliku da razgovaraju ispred tržnog centra Kalče sa predstavnicima opozicionih stranaka u Srbiji. Gradski odbor stranke Slobode i Pravde predstavio je Nišljama plan za razvoj Niša, rukovodstvo ove stranke plan za dan posle izbora. Sve ovo što govorimo promenit ćemo u prvih 6 meseci. Kada narod bude video kako izgleda zemlja, u tih 6 meseci daće nam šansu da radimo 4 godine i da zaista ovu zemlju napravimo dobrim, dobrim mestom za život. I to je suština i ono što sam ja danas hteo ovde, u ovom divnom gradu, velikoj prestonici, da vam poručim. Nosilac parlamentarne liste na izborima biće potpredsjednica stranke Slobode i Pravde Marinika Tepić. Ne mogu kriti zahvalnost i čast što su svi ljudi i pored mene i juče koji su potpisali naš sporazum i zajedničku deklaraciju ukazali poverenje da predvodim parlamentarnu listu na predstojećim izborima i moram da kažem, naročito kao ženi, među muškim liderima u politici. Građanima su se obratili i Janko Veselinović, predsednik Pokreta za preokret, Zoran Lutovac, predsednik Demokratske stranke i predsednica Gradskog odbora stranke Slobode i Pravde u Nišu, Jelena Milošević-Nikolić.